Škola srpskih sestara u Čačku punim srcem i dušom na današnji dan pozdravlja sve naše sestre, vernike i da se zahvali za svo dobročinstvo koje čine Školu srpskih sestara, da širimo tu dobrotu, to milosrđe koje smo nastavili od naših prethodnica iz davnih vremena i ponosni smo što smo postigle vidne rezultate u Čačku, što su prepoznala cela zajednica. Ona je najavila da je počela akcija pravljenja kuće za porodicu Novović koja ima osmoro dece. Kako kaže Bojana, oni su bez krova nad glavom u Mrčevcima. Već smo napravili temelj jednom donacijom, a sada druga donacija koja je naša firma Surtex iz Preljine putem njihovih saradnika iz Nemačke donirala 5000 evra i sav taj prihod je namenjen za porodicu Novović i porodicu Stevlić koja je u teškom materijalnom stanju bez bila im je oronula kuća. Verujte da smo im vratili veru u ljude. Prema Bojaninim rečima, cela kuća je renovirana, promenjena stolarija i nabavljen novi nameštaj. Zahvaljujući reakciji Kola srpskih sestara, do sada je napravljeno 11 kuća, podsjetila je ona. Na dan slave, Kolo srpskih sestara postalo je bogatije za još jednu članicu. Volim što sam donela donaciju baš danas i za praznik i za slavu Kola srpskih sestara. Donaciju donosim uvek kada naravno mogu, koliko sam u mogućnosti. Volela bih da to bude i više, naravno, ali kažem u skladu sa svojim mogućnostima. I naravno da to znači svaki naš koliko god sitnicu, koliko god ko može da donese. Evo tu smo i od danas sam postala član, što mi veliko zadovoljstvo, pre svega čast. Grozdana je za kraj rekla da se u Kolu upravo dogovaraju da počnu prikupljanje elementarnih namirnica za novogodišnje i božićne praznike.